testu i na kovertama ne pišite svoje podatke, ne popunjavajte ništa, znači samo pitanja radite. Što se tiče dežurnih nastavnika, nema šetnje, da se ne bi učenici uznemiravali, da bi mogli da rade. Izvinite, telefone treba da se radi odakle, ih ja ne budu sami. Ja bih da ih pustila. Nađa, malo manje da gledaš, malo bolje što je.